Dobar dan, dobrodošli u Carnex kuhinju. Evo, mnogi me pitaju koje je moje omiljeno jelo, pa da vam kažem, moje omiljeno jelo su pileći stekovi u sosu od konjaka, spanaća i Carnexove mesnate slanine. Sad ćemo da vidimo šta nam treba za pripremu mog omiljenog jela ikad. Prvo, naravno, treba nam piletina, zatim treba nam Carnexova mesnata slanina, treba nam spanać, treba nam Worcester sos, treba nam beli lukac, i treba nam so i biber normalno po ukusu i malo čeri paradajza, baš nam i to treba. Prvo ćemo da iseckamo ovaj pileće grudi na šnite, da kažem, na stekove ćemo iseckati i to ovako ćemo iseckati. Ne, ovako ćemo. Evo ga, cak, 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 cak. Mora da se govori cak dok se secka, ne znam zašto, ali tako mi je kuvar objasnio. Jer i on kad secka, on mi govori cak, cak. Zatim uzet ćemo ovu mesnatu Carnexovu slaninu i ovako ćemo iseckati. Ovako, 1, 2, 3, ajde. Onda ovako seckamo na štapiće. Capete, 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 capete. I konačno, ali ne i najmanje bitno, capete, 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 jeli capete. Tiganj koji je već na vatrici, ubacit ćemo u njega malo ulja. Sve se sa ljubavlju mora raditi. Evo ga, tako malo ulja. I sipat ćemo slaninu u tiganj da lepo zacvrči. Evo, lepo već se čuje. Tako. I sačekati da slaninica porumeni. Umeđu vremenu malo ćemo da promešamo. Tako. Ne traje to dugo, znate, ne mora to sad da cvrči satima, to nek cvrči minut i po, jer ona već je, i mašite varjačom dok to radite, da se stekne utisak da znate šta radite. Evo. Ona skoro već i da je gotova. Sad kad bude gotova mi ćemo to da preručimo u ovu ovde činicu, a ubacit ćemo, u isti tiganj ćemo ubaciti ovu piletinu. Kada je slaninica gotova, mi ćemo nju, evo, preručiti u ovu ovde činiju, a u tiganj ćemo sipati, evo, možemo ovako rukicom, evo, 1, 2, 3, 4, 5. I sada piletina isto mora da porumeni. Da vidimo, a pile je spremno za sledeću fazu. Sledeća faza podrazumeva šta? Ubacujemo luk. Tako. Zatim po želji malo posolimo. Može obilno pobiberimo. Evo ga, op, tako. I ubacujemo, naravno, konjaka. Pola čaše možete da popijete, a pola dajte piletu. Oho! Tako. Sačekamo da malo i onda idemo na... O! Gori moja gospođice. Kad kažem gospođice, mislim na pilet. Ovo se zove flambiranje i nemojte ovo da radite ako niste sigurni u svoje kulinarske sposobnosti, kao što ja jesam. Stručnom terminologijom kulinarskom krknemo spanać, sunemo, da se pravilno izrazim, slaninu i sve lepo promešamo. Ostavit ćemo ovo malo neka se druže, svi ovi sastojci, a mi ćemo za to vreme iseckati malo čeri paradajza na polovine. Evo ovako se pravilno seče. Uvek me pitaju koliko komada, ja im kažem 4-5 komada, jer sam tako u mogućnosti. Evo ga. To, ubacujemo čeri paradajz. Evo ga. I to je, ja mislim, već gotovo i spremno da se posluži. Naravno da ne zaboravimo i Worcester sos.
Tako. Da pogledamo, a jelo je gotovo. I sada samo da serviramo. Evo ga ovako. Ukusno će ovo biti. Evo ga. Sunemo lepo sve u tanjir. I kao final touch može malo oraha. Evo ga. I predstavljamo moje omiljeno jelo pileći stekovi u sosu od konjaka, mesnate karneksove slanine i spanaća. Prijatno!